Opa, ne, loš sam bacio ovo, ali ubiću kubojicu. Lol, koja sam snaga, reci druže, reci, jel sam snaga. Jedan, inače ovo je promenio, what the f... I porasu ljubi, danas ću vam pokažem najbolji build u igrici sa Trundleom. Ali prvom kažem, veliki prvo se govode, car na ekranu, koliko bi želite da vidite pozdrav ili shoutout za vaš kanal, sam što trebujete vidjeti s komentarom za ovo u tom kojem drabuški hashtag banda. Subscribite kanal kako bih postao deo bande i naravno lajkujete sam klip. Inače ljudi, koja je čar ovog builda, znači ja ovaj build sam prvi put naučio za njega u još petoj sezoni tamo. Uglavnom, fora da igrate lifesteal Trundla, je sara. Dosta vas misli, jole, to je troll, zašto bi igrao lifesteal Trundla. Trundle i lifesteal idu, brate, kao lonac i poklopac, što se kaže. Znači, bukvalno idu jedno uz drugo, neverovatno dobro, kao sarma sa zeljem i recimo kiselo mleko. Tako da, eto, tako vam idu Trundle i lifesteal. Inače, ne preporučujem da igrate na midu, pogotovo ako igrate na Zeda, koji će sve vreme poukati. Mislim, dobro, ovo je malo na svoj način, dečko, ali obično bi vas Zed svaki poukao, tako da, dobro, ovaj brat iz nekog razloga to ne radi, ali ono, nema veze. Inače, još jedan čar koja treba da se odradi ovdje jeste da uzmete fleet, kako bi mogli nešto uraditi, znači precision je, fleet footwork je kao glavna runa, a secondary rune su vam resolve, čisto kako bi se kao malo healali, kao ludnica, kao sustain, kao bleja. Šalim se, nemam pojma ono, ali ono, u suštini bit će dobro, bit će dobro. Evo ljudi, samo na brzinu da vam kažem, mnogo hvala na 20.000 subscribera i napišite mi dole u komentaru šta bi želeli zapravo za taj specijal za 20.000 subscribera. Ja planiram verovatno room tour, evo radim neke stvari oko sobe, tako da napišite mi stvarno šta želite i dosta bi mi to značilo. Vidimo se, uživajte. Okej, okay, basic ovdje, nice. Ja ovdje uzimam trade, zašto on onda, zašto me fajta? Zašto me fajta brat ovdje? Zašto me fajta brat ovdje? Molim te, mrtave ljudi, kako smo ga rešili, recite. Reci kako sam ga rešio, buraz. A dečko hoće se trade sa Trundlom, najjačim herojem u igrici. Znači da naglasimo, najjači heroj u igrici, Trundle. Šta mi se, nije najjači heroj, ali ono, ne možete Trundle early game-u nikako, znači zajedete sine, skine pola healtha, brate, gledaj ga, gledaj što je lud, oba. 186 healtha, znaš li šta je to, brate? Znaš ti šta je to, kad uzme lifesteal, ija, ima da pršti. E sad radi se backamo, inače uzet ćemo, znači kao što sam rekao, botrk je prvi item sigurno, inače botrk vam je Blade of the Ring King, ukoliko niste znali. Opa, evo brate, aj brate, da te digram malo basica. Opa, ne, loš sam bacio ovo, ali ubiću kubojicu. Lol, koja sam snaga, reci druže, reci, jel sam snaga. Naleti na full lifesteal Trundle, znači ja vam kažem, najbolji build u igrici 1x1, 100%. Znači ko mi kaže da ovo nije najjači build u igrici, samo lifesteal Trundle, stižete video Diamond, da ja da vam kažem. Znači jedino što loše može da se desi, jeste vas navatava njih petorica, ali vidite, dvojicu rešava lagano, trojicu mogu isto i to. Tako da eventualno četvorice ima problem, četvorica plus u 13. minutu ima problem, inače do četvorice lagano, znači dere. Oh bože, koja snaga, ne mogu da verujem. A da, fuck rip. Jebi ga, niste morali da umrete ovdje. Ajde da vas dere malo, a? Koga ćete? Ajde njega ćemo, a? Ajde prvo njega pa ćemo da dalje, a? Možeš ti jedan down, drugi down, dva smo ih ubili, to jest... Da, stilo mi je brat Varus, bravo Varuse, brate, skidam ti kapu, retarde glupi, kakav kreten. Gle, nema vode, majko moja, šta ja radim. Čekaj samo da sekunda nekoga ovdje izvadamo. Samo malo, čekaj, ovdje smo mrtvi. Ili da li smo mrtvi? Samo bacite ulti na njega i sad samo, bilo šta, vi sad samo tučete, bukvalno. Sad samo tučete, evo, double kill, sad idete dalje, idete na pentu u ovom gemu. Vi idete na pentu u ovom gemu, ali vam onda stilaju vam tu kvadru. Jer oni moraju da stilaju tu kvadru, pazite, kada oni ne bi stilali kvadru, vi ne bi postojali, bukvalno. I onda završite gemu u 18 minuta ovako. Znači, kao, poprilično lagano, ja ne znam, odavno lakši game, brati. Odavno lakši game nisam igrao, gledao. Znači, ne znam, mislim da je prelako. A, braći su me zajebala, brati. Gledaj, lika što ulta. Kakav heroj ovaj car. A, moram da prođem ovdje kroz kolo, nešto. Ja ću umreti, koji sam debil, bože. Gledaj mi health, sam moram se healam od nešto. Ili imaju ovdje papige, imaju, dobro. Da nisu bile papige, ne znam, bilo bi problem, realno. Jedan, inače, ovo je promenio. What the f... Da, Trundle je slab sa lifesteal-om, niko ne igra, da nemojte da igrate Trundle. Igrajte bre Trundle samo lifesteal, ba to. Ajmo, idemo na ove liko, ajmo na ove liko. Jo, kajteće me žešće. Bar jednog, aj tebe, molim te, da kliknem Q, samo kliknem to Q. Ne, mrtav sam ljudi, nisam mrtav, živ sam.
Clean, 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 clean play-evi, clean play-evi. Treba mi minioni, ček, da flasham preko zida, neću. Ajde, ubrza malo, jel imaju vukovi, jel imaju vučići, vučići, odite. Gledaj heal koji je u pitanju, oh my god. Koliko OP, koliko OP. OP je, baš je OP. Đole, hvala ti što si nam dao ovaj build. Nema na čemu, ljudi, sve za vas, braćo. A kad će to meni neko da kaže, nikada, možda ni tad. Samo da uzmem, a nema šanse, oh my god. Oh my god, oh my god, koji heal je u pitanju. Klin, on mene, brate, može da ubije. Ne može, brate, da me ubije, znači, bukvalno ne može i da hoće. A ova mi pravi problem, bekaću sad. Zašto nema mana inače, ljudi? Kakav team fight, boys. Ou, šta je lik pokušao, jel on ovo uletao na mene, ljudi? Jel se meni učinilo da on, brat, uletao zapravo na mene? To je to, nestani, brate. A bacio sam u ignite, čisto mislim da neću uspjeti da ga uhvatim, ali sam uspio da ga uhvatim. Tako da dođemo na isto. Ništa, aj nastavimo dalje. Inače, evo 10 killova imamo, što znači sam ja moju misiju fulfillovao. Evo će ovog 1v1, ako on želi. A on ne želi, a. Želiš, brate, ajde. Dobro, umro si, ali ja sam mrtva, da. Jebi ga, nisam morao da umrem, shit. Ne veze, jebi ga, nisam, bio sam mnogo greedy. Tako da, ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa, nadam se da ste uživali. Stvarno je brutalan, realno, realno brutalan build, probajte ga. Znači, posle ovoga idete na Bloodthirster, možete Spirit Visage još neke iteme za sam, jel tako, lifestyle. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog klipa, vidim se sljedećem, pozdrav, opiče taj like i subscribe ako želite još klipova. Inače, komentirajte na ekran šta da se radi, Trundle se odjavljuje, bog, Trundle se odjavljuje, vidimo se sljedećem klipu i pozdrav.